Poštovani gledalci, dobar dan. Na tačnim časovnicima 9 je sati i 8 minuta. Na to 8 dodate još dve nule i onda bude 800. I to je naša današnja emisija. Dakle, 800. Da pozdravimo malu filharmoniju. Tu su nam gosti i stižu nam iz Rakovice da ulepšaju ovu našu 800. emisiju. Dobar dan, dobrodošli Ljiljana. Dobar dan. Dečiji vrtić Labudić je danas naš gost i rekoh ja mala filharmonija. Mi smo 29. sada imali koncert u Filharmoniji Beogradskoj na poziv gospodina Tasovca i sve preškolske grupe su svirale po nekoliko, da kažem, komada klasične muzike i to je stvarno bilo onako... To je po prvi put, koliko sam ja razumela. Prvi put do sada se desilo da deca preškolskog uzrasta sviraju u Beogradskoj filharmoniji i to je ovako jedinstveni, da kažem, malo i bum, jer do sada niko ništa slično nije uradio. Pa kako ste došli na ideju? Ja sam čula da ste vi jedan od glavnih inicijatora, pa... Kako ste afirmisali decu da shvate pre svega klasičnu muziku? Evo ovako, mi inače klasičnom muzikom, da kažemo, bavimo se već nekoliko godina unazad i trudimo se da deci damo mogućnost da od malih nogu imaju malo mogućnost za tu neku kvalitetniju muziku. Prošle godine gospodin Tasovac je organizovao u Beogradskoj filharmoniji pod nazivom Karneval životinja upravo taj happening za decu predškolskog uzrasta i to je bilo jako lepo, deca su bila oduševljena time što su videli, a onda smo mi gospodina pozvali da u oktobru mesecu kada je bio dan ustanove, bude vaš gost. Tako je, i mi smo tom prilikom spremili Orfove instrumente i tri komada gde je njemu to bilo izuzetno lepo i toliko je bio oduševljen da nas je pozvao da dođemo, da budemo gosti koji će održati koncert. Mi smo imali prilike sad da vidimo inserte kako je to sve izgledalo, a ja bih sad voljela da zajedno sa našim gledalcima vidimo decu. Izvolite, pridružite im se na sceni, dakle, Karneval životinja. Labudić, nova filharmonija. Hajmo malo, kako ide ovo vaše ovo? Tako je. Najlepše srpske reklame.